Skijališna sezona je uveliko počela. Mi ćemo polako ali sigurno obilaziti najpopularnija mesta za sve naše skijaše. Ne samo domaće skijaše, nego i oni koji dolaze već sada širom Evrope kod nas. Ana Jovanović nas je ugostila. Ana, dobar dan. Hvala vam na vremenu, iako znamo da smo u žiži zapravo sezone što se tiče skijanja. Mi smo ispratili dosta i najavu, onu predsezonsku, šta je sve planirano za ovu sezonu, na čemu se radilo i šta su planovi za u buduće. Hajmo da vidimo kakva je trenutno situacija. Mi dok sada razgovaramo, nadam se da ćemo umeđu vremenu otići bar prvo do Kopaonika. Vidimo da je to zaista mesto gde su došli ne samo naši turisti, nego ljudi širom i regiona, a kako stvari stoje i Evrope. Kakva je trenutna situacija što se tiče naših skijališta? Veoma smo zadovoljni kako protiče zimska sezona. Imali smo sreću na početku otvaranja skijaške sezone, da nas je poslužilo vreme, da je bilo zaista puno snega. Ne mogu da kažem da nikada nije počela ski sezona ni na Kopaoniku, ni na Torniku, na Zlatiboru, da je radilo apsolutno sve. Da su ski centri počeli punim kapacitetom da rade. Sistem za veštačko osnežavanje takođe je odradio svoje, s obzirom da kada god je bila temperatura ispod -3, mi smo pravili sneg, s obzirom da se najbolja podloga za skijanje pravi mešavinom prirodnog i veštačkog snega. Tako da eto, sada skijaši uživaju u odlično pripremljenom stazi. Ako se ne varam, i Tornik i Kopaonik imaju upravo te sisteme za osneživanje, je li tako? Eto. Oni mogu da se koriste uvek ili samo u određenim trenucima? Samo u određenim uslovima. Kada se temperatura spusti ispod -3 i kada je određena vlažnost vazduha, oni mogu da rade, s obzirom da je to najčistija voda koja se pod pritiskom raspršuje i na niskoj temperaturi se prave pahulje. Tako da, to se najčešće radi noću, je li tako? Tako je, uglavnom noću, ili čak mi koristimo priliku da pravimo sneg i tokom dana kada su niske temperature, i to praktikujemo već dugi niz godina kako bi skijanje zaista bilo dobro i kvalitetno i kako bi što duže trajalo. Puno stvari se radilo na planinama koje imaju svoje zapravo staze, krenuši od gondola, od novih staza. Šta je to urađeno proteklih godina? Šta je to novo? Da li mene vara moje neko viđenje da se zapravo danas mnogo više priče, mnogo više radi na skijalištima nego što je to bilo ranije? Tako je, s obzirom da se trendovi prate, da su društvene mreže zaista aktuelne i da je to sada praktično jedan od glavnih izvora informisanja, pogotovo za naše korisnike, za skijaše, s obzirom da svi prate i gledaju šta se dešava, tu prikupljaju informacije koje staze radi, kada je šta je otvoreno. Mogu da kažem da samim tim je dostupnije naš rad, da može da se prati. Tu može da se isprati kada je negde jak vetar i kada neka staza ne radi, kada neka gondola ne radi. Dakle, na Instagram profilu zapravo Skijališta Srbije se sve to može poprilično dobro ispratiti i videti, ali vidimo da isto tako ima sve više pratilaca i sve više oni koji se aktivno, da kažem, uključuju u ovakvu vrstu sporta i negde, što je suštinski jako važno. Dakle, ovo je zdrav život. Mislim da govorimo o nekom zapravo sportu koji je rekreativ, može biti rekreativ, kreativan, ali mnogi danas odlaze i najmlađi, a boga mi i oni najstariji. Moram da vam ispričam jednu anegdotu. U prošle godine je jedan onako stariji čovek na Staroj planini zaplakao. Ja sam mislila da mu nije nešto u redu. Ja sam više pitala da li je sve u redu. On je rekao, jeste, nego mi je puno srce. Posle 20 godina sam stao na skije. Svako ko je bar jednom stao na skije, i osetio neviđenu ljubav i strast prema ovom sportu. Ne ostavlja nikog ravnodušnog. To znam. Tako je. Proteklih godina, da li je bilo otvaranje novih staza? Šta je ono na čemu se najviše radilo? Svake godine je po nešto novo u ski centrima. Moram da kažem da je Kopaonik najveći ski centar i da je on najviše se razvijao i najviše ulagano baš u njega. Prošle godine smo otvorili gondolu koja prevozi skijaša od Brzeća do centra Kopaonika i to je, mogu slobodno da kažem, najznačajnija turistička investicija u Srbiji. Pored toga izgradili smo garažu koja je zaista važna zbog rasterećenja gužve i parking mesta na planini. Zamenili smo ski lift na Marinim vodama, tako da tu sad postoji dupli ski lift. Nove staze smo napravili što je u samom centru skijališta, tamo gde je postojala mogućnost, staze smo proširivali kako bi povećali kapacitete.
I ono što je važno jeste i za Tornik, da kažem da smo i tamo napravili plavu stazu koja je zaista bila neophodna za ovaj centar. Je to od prošle godine urađeno? Tako je, tako je. Da, s njom sam se puštala da znam koja je, tako je. Zato što svi Tornik doživljavaju kao, ma to je Zlatibor, kao to je niska planina, ali u stvari nije tako. Na Torniku se nalazi najstrmija staza u Srbiji, to je Zmajevac i to je zaista jedna onako ozbiljna staza, može da se poredi sa Gvozdem na Kopaoniku. I skijaši početnici, deca su tu bili malo, da kažem, oštećeni što se tiče staza, s obzirom da su ove bile teške. Sada kada je napravljena plava staza, to je potpuno druga dimenzija. Sada za svakog postoji po nešto. Tu imamo čak i tri ove poligona za skijaše početnike na Zlatiboru. Ono što je novitet, ako se ne varam, ove godine, evo ovde imamo i kod nas su upravo aparati, to jest kako se mogu kupiti dnevne karte za ski pas. To je negde, ako se ne varam, i urađeno da ne bi se pravili redovi, da ne budu gužve. Kako to funkcioniš? Mi smo prošle godine opremili naša prodajna mesta i druga mesta gde mogu da se kupe ski karte na planinama sa pika boksevima. To su uređaji preko kojih se mogu podignuti ski karte koje su kupljene preko web shopa. Moram da kažem da je web shop ove godine zaista odlično radio, da se nekako je i ova korona i sve što nam se dešavalo u prethodnim godinama malo promenila svijest potrošača i da su sad naviknuti više da kupuju online. Jer svako neko kupi ski kartu preko web shopa, dobije svoj QR kod na telefon. Sad sa tim QR kodom dolazi do pika boksa, se skenira i dobije svoju kartu. Tako da je to zaista posao od 5 sekundi. Prošle godine, kada su mnoga evropska skijališta koja su prepoznatljiva i najatraktivnija za one koji iščekuju svaku zimu, bila zatvorena, Srbija je funkcionisala. Upravo Kopaonik, upravo Zlatibor. Šta se tu dogodilo? Da li smo mi na taj način privukli neke nove turiste i neke nove skijaše koji možda ranije ne bi došli ili nisu bili prosto po navici su odlazili negde drugde. Da li se vide rezultati toga što je naše skijalište radilo prošle godine? Svakako da se vidim, moram da kažem da smo pokazali da i u takvim, da kažem, okolnostima, da, normalno nenormalnim okolnostima, da možemo da radimo, da smo zaista dobro organizovani i da je sve funkcionisalo savršeno od početka sezone do kraja sezone. U početku moram da kažem da smo imali malo, dok smo se svi navikli i prosto dok smo ušli u ceo taj fazon novi. I kako moramo da se ponašamo, čuvamo, tako je. Kako da sprovedemo sva pravila koja su postavljena. Ali moram da kažem da su skijaši zaista fenomenalni, da su izlazili u susret, da su poštovali pravila i da su se zaista pridržavali svega, tako da su u velikoj meri olakšali sve to. Prošle godine, znate sami da smo bili zatvoreni, da nigde nije moglo da se putuje i prosto su svi ostali u zemlji, iskoristili mogućnost da skijaju. Vremena se i prošle godine, mogu da kažem, poslužilo, tako da su staze bile odlične. Do kad je trajala sezona prošle godine? Nešto se produžavalo, tako? Imali smo skijanje za 1. maj. I za 1. maj, upravo to, osjećam se toga da je bila situacija da se malo odužilo. Iako isto tako bilo sporadično, bilo je snega pa opet bilo toplo, ali... Ali moram da kažem, eto, čim se granice, uslovno da kažem, otvorile za građane iz Crne Gore, iz Hrvatske i Bosne, da su svi automatski došli kod nas na skijenje. Evo, ove godine imamo zaista najava puno iz Rumunije, puno iz Rusije, turista koji dolaze u Srbiju i mogu da kažem da smo se pokazali. Da smo se ipak dobro pokazali kao dobri domaćini i kao dobri organizatori u svim ovim okolnostima u kojima smo se ne samo mi naši, nego zapravo ne samo Evropa, nego ceo svet i da se shodno tome nekako i prilagođavamo i ponašamo. Ono što je takođe važno pomenuti, to sam pokušala i prošle godine oko na licu mesta da se uverim da su skijaši i oni koji dolaze zaista zbog rekreacije, zbog zdravlja, zbog sporta, zbog prirode i snega između ostalog, čak i oni koji ne skijaju, i tekako poštovali sve epidemiološke mere i da smo negde morali da očistimo obraz kad su govorili da na planinama se zapravo je leglo korone. To je nešto sasvim drugo, to govorimo o privatnim žurkama, govorimo o nekim čak ne ni ugostiteljskim mestima koji zapravo kao restorani, kafane to jesu, nego iznajmljivanje kuća, stanova na dan, dakle tu su se pravile žurke, misleći da će tu
pobeći zapravo od oka i dakle tad je se nastavio problem, ali na stazi se niko nije zarazio, niti može. Skijaši su izuzetno zaštićeni, da se nose maske, skijaške bandane, kacige, naočare, rukavice, tako da prosto mogućnost zaraze je nula, što su i lekari govorili iz kriznog štaba, zaista, da što se samog skijališta tiče, da je to potpuno bezbedno, sad ovo već to kažu drugo polovreme, već druga strana priče. Ali mi smo zaista se trudili da sve što je u našoj moći da uradimo, delimo maske i dalje, skijaške bandane takođe delimo, ko nema uvek može dobiti kod nas, tako da mogu da kažem da zaista je sve pod kontrolom. I sve organizovano. Tako je. Da podsjetimo samo, dakle, putem, to jest online preko web shopa se mogu kupiti i rezervisati unapred zapravo. Nema tu potrebe za rezervaciju, nego je važno samo na vreme. Da, ono što je važno jeste da u svakom trenutku mogu da se kupe karte preko web shopa i ono što je najvažnije da je stalni popust od 5% ukoliko kupite online kartu. Online kartu i ako već postoje oni porodični paketi, sve kako to... Svakako, postoje porodični paketi, uveli smo ove godine i novu kartu, to je 20. sezoni, tako da oni ko želi da provede više vremena na planini, nevezanih 20 dana, može da iskoristi. Kad god. To su oni, često to zna da pomogne kada neko nema vremena da uzme možda odmor od 10 dana, ali može vikend turista i da svaki vikend, što bi se reklo, skoči do neke planine i da se spusti neku od ovih staza. Ana, mi ćemo ispratiti naša skijališta, pokušat ćemo da odemo i do Kopaonika, i do Stare planine, i do Zlatibora, to svakako znamo, da vidimo šta slika kaže, šta kažu naši turisti i strani turisti, i što nam kažu druga organizatora, oni koji su ispred skijališta upravo tamo na licu mesta i nekako sa zadovoljstvom ćemo zaokružiti ovu priču i vidjeti se posle sezone da nam kažete kakva je ova sezona bila. Tako je, dobrodošli ste i nadam se da ćete se lepo provesti i uživati na snegu.